Ćao, ja sam Maja, mada ponekad se odazivam i na Magritte, pošto već godinama vodim blog pod istim imenom. Ovo je moj prvi video post. Eto prilike za one koji me ne znaju uživo da vide kako izgledam i kako pričam. Nadam se da će vam se svidjeti ova forma. Kako sam došla na ovu ideju? Zapravo već mesecima pratim nekoliko video podcastova na engleskom jeziku koji se također bave pletenjem. Pa eto da vidimo kako će ovo ići, da li će biti brže za mene i bolje od fotografisanja i pisanja tekstova. Nadam se da vam se dopada, ako imate neke sugestije ili predloge ili šta biste htjeli da vidite u ovoj formi, možete mi slobodno napisati u komentarima ispod. Za ovaj prvi video post odabrala sam da tema bude moja kupovina prediva u Sloveniji, jer kao što znate, skoro sam se vratila s tog puta i bilo nam je stvarno sjajno. Bunicu sam kupila u Kamniku, koje je jedno malo sjajno mesto blizu Ljubljane. Do njega smo došli vozom, vožnja je trajala nekih pola sata i sasvim su se lijepo snašli jer je jako simpatičan gradić i ljudi su jako ljubazni vam pokažu kojim pravcem treba da idete. Kao i vlasnica je bila jako ljubazna da nam objasni kako da dođemo i kad smo došli u radnju, zaista sam jedva odabrala šta bih ponela sa sobom. Naravno, morala sam da vodim računa i kako ću to sve da vratim nazad kući. Ono što zaboravila sam da kažem, ovo je, to je u stvari radnja koja se zove klika-klika, tu se štrika, što je sjajan naziv za ovu prodavnicu. I stavit ću ispod ovog posta link do njihovog sajta pa ćete moći da vidite šta se imaju i po kojoj ceni. Ova radnja u svojoj ponudi ima uglavnom Majšperk i Drops prediva. Pošto Majšperka ima kod nas, a Dropsa ne u Srbiji, ne barem još, to je nešto što sam htjela da prvo vidim i da berem. Tako da sam odmah odvojila sa strane za kupovinu Alpaku, koja je, ima ih u raznim bojama, meni se najviše dopala neka prirodna boja i dosta je mekana, tanka, na njoj piše Made in Peru. Ne znam da li možete da vidite, s obzirom da ovo sa čim snimam je mali kompakt fotoaparat, tako da eto, verujte mi na reč da piše Made in Peru. Druga je nijansa koju sam uzela, je ova oranž. Međutim, Majšperk je nedavno počeo da proizvodi sam alpaku. Ona je nešto deblja, na primjer ova alpaka je za igle 2,5-3 mm, a ova alpaka za 3,5-4, pa sad po volji. Mada pretpostavljam da i ovako neke tanke stvari mogu da se pletu i na daljim iglama pa da dobijete vazušastije stvari. Od Dropsa ono što je također poznato, verovatno ste vi sve već i čuli, je karizma, koja je 100% vuna i super wash i dosta je elastična. Ona je za igle 3,5-4, tako da je sjajna za početnike, ima malo dlačica i stvarno čini mi se da će biti super. Nešto slično tome je i Drops Merino. To je isto 100% vuna, ali merino i za igle 3,5-4. Također da napomenem jednu sjajnu stvar što se meni dopalo, da na svim ovim etiketama piše Made in EU, Evropskoj uniji, tako da nije neka kineska ili ko zna odakle vunica. I dodatno sam uzela i ovaj Fabel, koji je inače u Dropsovoj ponudi šaren, ali je ovo neka jednovojna varijanta i super je za čarape jer je 75% vuna, a 25% polijamid i na Dropsovom sajtu je preporučuju za čarape. Eto, to je neki izbor koji sam uzela. Od svega ovoga imam po 2 ili 3 klupka, tako da mislim da će biti super za kapu ili šal. Ako imate neke predloge, slobodno mi ih pošaljite. Od ovoga svega imam, znači, po 2-3 klupka.
cene su od 2,5 do 3,5 evra, zavisi od koja je marka. Također ima i dosta izbora pamuka i bambusevih prediva, ali s obzirom da dolazi zima, nisam htjela to odmah da uzmem. Eto, to je sve za prvi put. Nadam se da vam se sviđa i vidimo se uskoro, možda opet u ovoj istoj formi.